Imao sam sreće sledećeg dana. Prozvali su moje ime. To je bio neki drugi doktor. Svukao sam se. Okrenuo je vrelo belo svetlo ka meni i merkao me. Sedao sam na ivici stola za pregled pacijenata. Reče on. Uf. Sedeo sam. Koliko ima kako si ovo dobio? 2-3 godine. Postaje sve gore i gore. Aj. Gledao je dalje. Dede, lezi malo na stomak, odmah se vraća. Prošlo je nekoliko trenutaka kad jednom se pojavi mnogo ljudi u sobi. Sve sami doktor. Bar su izgledali i pričali kao doktor. Odakle se stvoriše? Mislio sam da kubure s doktorima u toj gradskoj bolnici. Akne vulgaris. Najgori slučaj koji sam video u karijeri. Fantastično. Neverovatno. Gledaj lice, vrat. Nedavno sam imao slučaj devojke s aknama vulgaris. Leđa sva u čirevima. Plakala je. Kazala mi, ko će da me uzme ovakvu? Leđa će mi ostati za ove kožici. Ubiću se. A gledaj sad ovog momka. Kad bi mogla da ga vidi, znala bi da u stvari nema zašto da kuka. Skote, pomisli. Zar ne shvataš da te i ja čujem? Kako čovjek postaje doktor? Da li uopšte primaju ljude? Jel spava? Što? Tako je mir. Ne verujem da spava. Spavaš li, dečko? Da. Nastavili su da pomeraju vrelo belo svetlo oko raznih delova mog tela. Okreni se. Okrenuo sam se. Gledam, ima ranice u usnoj dupi. Dobro, koji ćemo tretman? Možda električno iglo. Da, svakako električno iglo. Bilo je rešeno. Sutradan sam sedeo u kolu na metalnoj zelenoj stolici čekajući da me prozovu. Naspre mene je sedeo čovek koji imao neki defekt nosa. Nos je bio vrlo crven i ranjav i debeo i dugačak i rastao sam od sebe. Videlo se kako preko jednog sloja raste drugi sloj. Nešto je razdražilo čovekov nos pa iz čista mira počeo da raste. Gledao sam u nos, a onda se trudio da ne gleda. Nisam hteo da čovek vidi kako gledam. Znao sam kako se osjeća, ali čovek je delovao prilično ležerno. Bio je debeo i sedeo kao da spava. Prozvali su ga prvog. Mister Slit, mrdno je malo u stolici. Slit, Richard Slit. Da, evo me. Ustao je i krenuo ka doktoru. Kako ste danas, Mister Slit? Fino, nije loše. Ušao sam za doktorom u ordinaciju. Mene su prozvali posle sat vremena. Pošao sam za doktorom kroz pokretna vrata u drugu prostoriju. Bila je veća od one sobe za pregled. Rečeno mi je da se skinem i sednem na stol. Doktor me pogleda. Nije naivno ovo s tobom, a? Aha. Pritisnuo je prstom jedan čir na leđa. Boli? Aha. Šta ćeš? Reče on. Probaćemo malo punktirati. Čuo sam ga kako pokreće mašineriju. Počela je besno da zuri. Osetio sam miris vrelog ulja. Spreman? Upitan. Aha. Zario mi električnu iglu u leđa. Bušio. Neizreciv bol. Bol je ispunio odar. Osjetio sam krv kako mi curi iz leđa. Onda je izvukao iglu. Sad ćemo da sredimo još jedan čir, reče. Krnuo je iglu u mene. Onda je izvukao i zabo u treći čir. Pojavila su se dva čoveka iz stava, posmatreći. Verovatno su bili neki doktori. Igla je ponovo ušla u mene. Nikad nisam video da neko ovako ide pod iglu, reče jedan čovjek. Taj uopšte ne mrda, reče drugi čovjek. Igla se zarila u mene. Ćutao sam. U dečku se očigledno skupilo gorčine. Da, naravno, to je to. Izašli su. Bušio je. Igla se usijala, ali on bušio i bušio. Obradio mi je čitava leđa, onda bušio grudi. Ispružio sam se, pa mi je sredio vrat i lice. Ušla je sestra i dobila instrukcije. Ovako mi se, Herman. Hoću da ove ospe budu totalno isceđene. Čak i kad stignete do krvi, produžite sa ceđenjem. Hoću temeljnu drenažu. Da, doktor Grandi. Posle toga na ultravioletno zračenje. Po 2 minuta svaku stranu za početak. Da, doktor Grandi. Pošao sam i za mis Ekerman u drugu prostoriju. Rekla mi je da legnem na stol. Uzela je gazu i počela s prvim čirom. Boli li? Nema vese. Jadni moj dečko. Ne brinite za mene. Krivo mi je samo zbog vas. Jadni moj dečko. Miss Ekerman je bila prvo stvorenje koje je pokazalo neku simpatiju za mene. Čudno osjećanje. Bila je bucmasta mala sestra od jedno 30 godina.
i cvjetanje se razvuklo nedeljama, ali nikakve vajde od toga. Kada nestane jedan čir, pojavljivao se drugi. Često bih stajao sam pred ogledalom pitajući se kako je moguće da neko bude toliko ružan. Gledao sam s nevericom moje lice, onda se okretao da proučim sve one čireve po leđima. Bio sam užasno. Nije čudo što su ljudi tako zverali u mene. Nije čudo što su govorili neprijatne stvari. Pubertetske bubuljice su nešto drugo. Ovo su bili upaljeni, nemilosrdni, krupni, nabrekli čirevi, puni gnoja. Osjećao sam se izdvojen, kao da sam odabran za tako nešto.